Žestoko je bilo i u nastavku popodneva. Veliki šef je danas za drugarima poslao pismo i objavestio da je došlo vreme za porodični sastanak. Tema je bio Bane Čolak koji optuži Ivanu Krunić da je u zadrugu unela preteće pismo. U jednom momentu Bora Santana je rekao kako je Ban izjavio da ipak na kraju predao pismo, onda se u sve umešao i Mirko Gavrić. Ban je jutros nama rekao da je predao pismo, to može Dragana da potvrdi, života mi moga i ja nisam lud. Onda sam ja zvao Miću i rekao mu sve, završio, predao je pismo. U šoku sam zbog ovoga što je Bane izmislio, rekao je Bora. Jutros kad sam pričao s Erminom, ona mi je rekla da su pokušali tebe da uvuku celu tu neku priču, ali si se ti izvukao, rekao je Mirko Bori. A kada je Bane lagao nju da se ja ložim na neku njenu drugaricu, dodaje Bora. Boro, kada smo se dopisivali letos u avgustu vezano za tvoju pesmu i tvoj dolazak od mene, da li sam ti ja napisao, Bane već pravi priču, prepiske su izašle i reci mi, mislim da je najpametnije da ja prvi put napravim priču sa muškarcem sa Banetom u realitiju, rekao Mirko. Moguće, ne sećam se, to je neko zezanje bilo, Mirko, to je bila sprdnja, pravdao se Bora. Hteo si da praviš prvu priču sa muškarcem u realitiju i to sa Čolakom. Ja sam rekao da Bora nikada nije bio kod mene u 5 ujutru. Ja imam komplet prepisku, leto smo se dopisivali. Pre toga si se ti, Bane, dopisivao sa mojom bivšom ženom. To tebe boli, to priznaj, zato ovo pričaš i zato me napadaš. Ja sada razumem tvoj bes i gnev prema meni. Što? Žena je razvedena, rekao je Čolak.